Starobanovčani će uskoro dobiti komforna i uređena parking mesta ispred groblja, što je prethodno urađeno i u ostalim naseljima u opštini Stara Pazova, potvrdio je u izjavi za radioteleviziju Stara Pazova direktor Direkcije za izgradnju Nedeljko Kovačević. U Starim Banovcima radi se i uređenje parterno oko groblja u Starim Banovcima, gde je u sklopu tih radova predviđeno da se uradi 25 parking mesta, pešačka staza sa rasvetom, autobusko stajalište. Tako da, eto, i Starobanovčani će imati uredno, što kažu, parkiralište na groblju, što smo radili i na drugim mestima i drugim lokacijama u opštini. Imaće autobusko stajalište koje neće zadržavati saobraćaj kao što je to slučaj bio do tada i stazu sa rasvetom. Završetak ovih radova očekuje se krajem oktobra meseca, kada će biti otvorena i obnovljena kapela na čijoj rekonstrukciji radi javno komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova, što nam je potvrdio i direktor ovog javnog preduzeća Jovica Gagrica. Kapela u Starim Banovcima na groblju je bila u jako lošem stanju i zato smo mi odlučili da kompletnu kapelu rekonstruišemo. Radovi na kapeli počeli su pre nekih 20 dana i očekujemo za nekih mjesec dana da će biti gotovi. U sklopu kapele, pored same kapele za sahranjivanje, bit će i prodavnica pogrebne opreme. Mi nismo sa prodavnicom bili uopšte pokriveni u Podunavlju i sa tom prodavnicom pokrićemo celo Podunavlje što se tiče pogrebne opreme. Javno komunalno preduzeće Čistoća radi i na proširenju groblja u Staroj Pazovi, o čemu ćemo izveštavati u informativnim emisijama narednih dana.